Fato moja, jesi se umorila? Pa, ima svašta. Nisam se umorila ko što sam bolesna. Pa kako bi ona opet bolesna kopaš? Pa ne mogu. Kako kažu, jel za moranje? Moranje. Moranje. Ne mogu, kad iziđem u pretpiću, moj cvijet u travi, ne mogu. Da gledaš? Ne mogu da gledam. A što vi, malo kažem, stariji ljudi, toliko ste nekako, kaže, ne mogu da gledam, pa bolesno ide kopa? Pa svako je tako i stariji, vi ćete kad ostarite. A sada što nećete starijim, to je drugo. A kad ostarite, vidjet ćete gdje je stariji bio. A ova omladina neće, jel da? Može stajati pored omladine u travi danima? Neće, njemu je sve naprekoračivati krave. Preskočiti? Neće. Jel da? Ja kad ne bi sad imam zrtavo, kad mu ne bi rekla idi, ali ja to ne mogu. Da stavam na dekam, idi ono, idi ono, ja to ne hajim. Ono bi stajala vaza na ono kraj tebe i ne bi pomakla onoj travki. Jel da? Bjesi pa. Ja kad me uzme huja i kajem hurke, donesim u stolicu, nek sjedim ono. Ne mogu. Ja tebi zapovijedati, volim ići. Radije ću sama, otići, pa kako god, jel da? Ma da je, babo. Radi. Imaćeš. Dok svoje ruke mogu raditi, radi. Ha, prestanu tvoje ruke raditi. Upati se kakva kreveta. I lijepe postaljine. Nađi koga nek ti opere i lezi. Nek te ne interesuje ništa jede dijeta, ništa jede sin, ni otac, ni šokac, ne dete briga. Nemoj nikome ništa zapovijedati. Najbolje je bila. Kako kažu, gledaj use i u svoje kljuse. Ja, brat. Tako je, jel da? Dok god radiš svojim rukama, dobro ti je. Ha, ne bi mi da radiš iz svoga. Moj bi otac povići 120 godin živio. Kare, sine, što ti god neće srce raditi, nemoj ga raditi. Yes. Što ti god, o, to je naopako, sve yes. Naopako. Kako je to dobra rečenica? Imao nas Petar od rane, odgojio tri cure. Dva sina. Nismo se sikirali, nije se i nije on za nama sikirao. O sebi, pre sebi, udale se, svoju djecu imale, ženile, udavale. Za jedan dan nas pet ostala udovica. Dvije bratiće, ne nas tri sestre. U njih su i djeca poginule dviju. U mene su sva djeca. I ode mi narod. Ode i ovo što ostaje. Jedno zadu, gdje mi ode. Umiru. Ovo što je ostalo divi. Divi narod, nije narod, već divi. Niko nikome doći neće. Niko ne gledao, neće progovori, boji se nešta. Ili se boji doćeš mu, taj nešta, ne. Po što će se bojati da mu dođeš, nećeš mu ništa ukrasti. Ako ćeš popiti solju, kafu... Ne merete da gleda, kaže, ona ima. Ona je milionira. Kako ću biti milionir, ko mi je dao? I pa zar nije bolje da vas zovnim da mi kažete kako ste postali, da i ja postanem milionir? ne da, naroda i ne ima narod. Ne ima. A i neće narod. A i neće. A i ne da. A mogu reći i neka ne da. Ja imam svoju penziju, meni je dosti. Ne mogu ja pogledati on nekoga, a on ne ima, a ja imam. Meni moja djeca pošalju, imam svoju penziju, imam. I opet posijali svega, puna njiva. I paprika, i luka, i krompir. Nisam se sijala ove rasa za pasadio i muka što dao posto maraka, 10 maraka za paprike. Rekao, nisi nikad kupila dok je mama mogla. Već idi u svoj rasad, načupaj koliko hoćeš. Jesi li ikad rekla doble, 10 doble, 15? Rekao, živite kako morate, ja ću živiti kako mogu. Ja sam svoje naživljala i ne treba mi, dala sam što uradi. I opet na stoliću kopkate i... 3 godine ja na stol kopam.
kopala savzu. Ove godine tek pado na noge, ne mogu na noge nikako. Ja četvenoške siđim. Juče je poprskala, no vidiš rukama. Zrovila. Ode reko makar duli do pod maline. Podjeko da. A narod neće. Kni nam opet kako živi. Ne znam, ni ja. Blaguje narod, narod. Onda ide i dobiva išće, krnjavče. Šta je ovo, kako je ovo? Nikad u svome. A kuće na tri sprata i po tri auta ispred kuća? Tri, a nikad... Kažu, nije dobra država. Kako nije umoga Djevelića, troja kola pred kućom, nijedna nisu registrovana. Ovi Igor Kasim dođe zet, on radi u Bratuncu goru, taj najglavniji hrđanja. I kupi, dala mu država kola. I on vozi ta kola, svoja sakrija u garažu. I dolika na nešta, djete zapomagala ženama u garažu, uzmi kola, bratićima moja. U garažu uzmi kola na testu, a policija pre njim. E nekaj, tako nekaj, da je imao sina tako. Kažu, nije dobra država. Dobra je država, ona valja narod. Kakav nam narod, nakav i država. Nemamo mi više nikad države. Nikad više mi nećemo imati države, ni imamo. Ovako pojedini narod jedno će drugo varati. Marati, varati. Kako preživi? Ne ima nas je život, ni u što. Ni u što, jel da? Ko je pametan, on je ošao i davno jezda, nije ni tamo dobro. Sad ne smiju da dođu. I ako dođu, boje se zapašće u mene jedna ćeri, snaha ima mater, bolasnu. Kaže, mi hoćemo dođu, pa nek zapadnemo. Pa tri godine nije došlo. A vi svugdje ste bili, i po Bosni, i vani, svugdje. Ima li gdje ljepšeg kraja nego ovo Konjević polje i ovi livadi i ovi milini? Ima svugdje lijepo u Bosni. Ali u Bosni. U Bosni. Ali ja nisam mogla da prelagodim, nigdje. I ovo se zapetljala i nisam nišćala. Opet da je Bog dao da nije bilo ovo, ja bi to prelagodila. A gledam, sve vam uspijeva, čak smokva rodila. Eto. Sve bo toliko... bilo isjećeno kad sam ja došla. Sve sam ja ovo ošla, u špioniću i kupila i donijela i da se odila. Sadnice i... A no ondje pred Taranovom i pred Ablantom dođe kamion jabuka, niko nije prišao da rekne maj kujo. Ja pa, prije rata ovako mi bilo, još gor bilo staroj kući. Da kaže, evo ti sadnicu. Maj jednu sadnicu niko. Sve ošla sebi, jedne kupovala po pet, jedne po četiri, jedne po tri. I donesem sebi u špionicu i donesem vodi. Vikenim koga da usadi, hoće pet marakuća usadi. Hajde, evo daću, on ne mere doći tri dana. On mi to bi iščekati. Ja i onda kuzmem trnokop i ja sadim, ja. Sve radim, neće niko. Eto. Ne znam šta bi rekla, ovo ne valjao. Ode, a hoće li se moja Fato ikad? Ova crkva je za nas izmjestiti. Nekako je vaša to životna borba, životna misija. Pa ovo me načara se pa skrlja ja ovu godinu. Gore mi bio ova godina, neko ovo 20. Pa ona će morat otići. Jer ovo je jedan kroz jedan na mojoj djeci. Ne imam nigdje da je napravljena. Slušam neku već onoga glavnoga. I onda naš, ne znam kako mu ime, naš kaže, pa kad ti tako znao što ne pomogneš, nek se iznese i nek ženi lahni. Ona je nelegalno napravljena. Presuda je bila da se ona skloni? Ona je bila presuda godina. Ali
Meni nije jasno. Sad se svi pitaju kad će biti, hoće li biti. Stoji li tu presudi? Znaš li ti kakva je ta presuda? Stoji li u njoj? Ko će je i kad smaknuti? Ne, ništa. Samo kažu... Samo da je presuđeno da tebe malo smire, ušute. Kažu... Ova korovo... Ta je u... Ja. Zastavila. Eto. To zastavilo rušenje? Eto to. Meni tu kažu, no ništa više. E ja sad, ja ću, zasutra, sam sad pozvala visokog priješenika i pozvala sam iz Amerike što meni donosi onu popalnicu što sam najrabnija žena u četvrtak, jel u četvrtak, sutra četvrtak, jel da? Ja. Sutra je srijeda. Srijeda. Ja mislim u četvrtak ili u petak, bit će to. Da mi oni kažu šta je ovo i do šta dolazi. A odgovorio mi je ovi. Kaže, ja što se tiče mene, ja hoću kako treba. Ko? Ovi prijesednik. Ali kaže, neće... Visoki predstavnik. Ovi naš, to je vam u Bosni. Ali kaže, neće da me slušaju, morat ću dati ostavku. E, mislite na Incka? Ja. Incko? Ja. Neće da ga slušaju, dat ću ostavku? Ja. Neće da me slušaju, dat ću ostavku. Reka. A šta kažu Srbi, šta kažu naši... Ništa, ni naši, ni Srbi, ni ništa. Ništa oni. A jel ti u sebi iskreno, Fato, vjeruješ nako da će se ona smahnuti kad da mora. Dosti živa? Ne znam, ja hoću dok sam ja živa, a samo morao se skinuti. A mnogi komentarišu tako da kaže, čekaju oni da Fata umre. Jes, da ja nisam prepisala. Pa ne mene ostati kad sam ja prepisala ovo sinovima. Hoće li sinovi nastaviti borbu? Ja kako? Hoće. Znači ona će se morat kad tad iznesiti? Ja kao morao. I ovi kaže da mora. Samo šta oni čekaju, nije ne zna. A samo ona je napravljena. E onda je odgovorio oni najglavni pop. Oni... A ovi mu je naš kaže, pa kad je tako, što ne pomogneš, nek se obori. Ano šuća nešto. Na Lopovcu bao naš. Bo sve naši rodi. I nema ni naših, jel da, da pitaju, da kažu Fata? Nima, kako je Ramis dolazio da prodamo, da podijelimo pare, nima više. Ramis Salkić? Jo. Nudio da prodate i ja, da podijelite pare? Ja. Hej, ja vodi. Meni Hulka nije dala 5 da ona odući. On je suzbio one žene i Srebenci. Suzbio vodovle, kome ne voli. I došlo u obolantu i uzeli ove pustare, ove srebeničke, svoje, ne, kako se kaže, i pečete udarile. Da sam ja luda, da sam budala, da sam napadao narod, da ne imao šta mi nisu nagovorili. I dođu i pošalju pismo. To što su napisali, pošaljamo Kavazoviću. Kavazović mi oduzme ono 200 maraka naš ono za Ivalijsku. I vodi je došao Cerić, ja sam njemu rekla. I on je ošao i tam sa Kavazovićem se svadio i došlo mi je to 200. I vodi kano. Naš je narod gori. Gori. O, naš narod ne dao. Kako kažu, neće ti niko odmoći ko tvoj. A ne molim nikog da pomognem, do sad mi nije niko pomogao. Moraš šta god hoće, nek se ljuti kogod hoće. Šta će se Mira da ljuti, name kuće je tolike i davala i izdala. Svome narodu meni nije sjela ni 4 kuće, ni jedni dat. Jeste, odvede me tam, binim, posedam da ona konji,
Sedim, ona ode na posao, dođe iz posla, odemo u jamiju, klanjamo, prohodamo. To je spala joj. A ono, i meni kaže njezina sestra, Fata, šta je, jebla ti moju sestru. Jebla ti moju Miru. Što? Kaže, ona je tebi mogla dati sve četiri kuće da ne zna niko. Nije rekao Allaha mi nikad, svaka čas kad pođem nekad mi dao 50 maraka, nekad dao kahve, šećera koju ja njoj što nakupim i dođem. Ponašali smo se, lijepo je bilo je. A da je u ime toga rekla, evo pa to nije valo nikad. Nikad nije. Ja pa to, eto sad ja ovu kuću dala sinu mlađemu. Tako mi je sače naredio kad je bio živ. Dala kuću da kaže, hej, foto sramota je sad nas busni, da te kuće ne imaš. Hajde da gledamo, pa počinu po. Niko, neće sad da dođe, sad samo laži na ome koje ište. A ja jesam rekla, ne ima nikoga. Kad su se nabogatili na mene i Bosna i Srpska republika. Ona nije ni Bosna ni Srpska republika. Mira, ta će njoj govoriti. Kad su se obogatili na mene, sad nema niko ni da zove, ni da priđe. Eto kako je, sam rekla. A koliko ste Fato imali kroz ovu svoju borbu od rata za izmještanje crkve, koliko ste imali tih tako ponuda da dođu da vas ucijenjuju, hajde prodaj Fata, evo ti voliko, evo ti noliko. To glave. Glave? Glave, a ja što pričam, ja sam luda, u meni su pravili i nazivali moju djecu u onu, kad je ona što nosilovana. Nazivala moju senu, pa ona ide samo po konferencijama i ona radi u kući. Advokat. I ona bila na konferenciji, ona na nju kaže, dođi sutra, ja danas sam na konferenciji, ne mogu s tobom pričati, sutra dođi, pričat ćemo. I ona sutra da on došla, onda ko će da znaju oni gazde i oni šta mi je, ko je zvao, šta je. Kaže, mati mi bolesna. I kad je on dok nazvao i ona rekla, slušaj, kaže, slušao. Dobro me saslušao, šta si napravila od juči. Kaže, moja mati nije ni bolesna, moja mati ne naziva. Ja sam bila u sobi, kad je, a je bila sa čovjekom, kad je ovi došao, nemoj da ja dođem, da ja tužim vas kako treba. Ja ću vas kako treba da tužim, jes bio, jes dolazio. I šta se digla ti jebote Raomis? Kako bi sad tebi bila da moja mati kaže, nisi silovana, lažiš, samo dobivaš pare. Nemoj da dođem da raspravim s vama da ne postojite, ni bratunac, ni vi. E onda se sve ušućalo. Kako vi objasnite, može li čovjek objasniti nekako, kaže, kad uzmu da raspravljaju, jeli, i Bošnjaci, i Srbi, i Hrvati, kaže, ma nana, kaže, što joj to treba, kaže, što to kao ne proda za 2 miliona i ne riješi brigu, ode oci. I po, on je men dao ovo. Koliko? 2,5. 2,5. Ko vam je dao 2,5? Ovi Dodik. Dodik. 2,5 miliona da je... Eno, Brkića. Ja sam bila tamo, on je op, dolika neko hoda, ja obrala paprike i on meni ozdu kaže, vidim ja da je Brkić. Što će biti kaj velike ljute paprike, ono nisam došao prve godine, tako hoda ljute. Reka, ustijala da pošaljem Dodiku ko Alija Miloševiću, a Dodik preda mnom. Kaže, daj mi stolicu, vola da sjedim. Rekao, izvini, u mene su četirnici stolice, oni li sjedi tu ovdje koji ja. I on sjeda majku. Na betavu ono nam je.
kaže, nekaka nas banda zavadila, on došao da nas pomiri. Rekao, koji banda tvoja je, nije moja. Ja se miriti neću, nisam se ni svađala, neću se ni miriti. Tvoja je banda, ja hoću se nosi. Znaš koliko je Jugoslavija bila, kad bi mi dao ne dao. Oni ustao na noge. Kaže, meni daje ti Srpska republika 2 miliona, evo to ne 0,5 miliona. I napravit ću ti stan, volja u Beogradu, volja u Sarajevu, volja u Tuzli, gdje god hoćeš, napravit ću ti stan. Ne dom, nosi i on više. Nikad toga čovjeka ja nisam čula da je on nikad šta rekao. Ja da je on rekao da kad god to lažim, pa ne bi se rugalo, a Ramiz. Ja sam 5 puta otučena. Niko meni vrata otvoriti neće, i to pas kovali i paskulje jedne. Sagni se da ne bi bilo ni sa benzinski. Da vam svrati? Ne. Ma kaki? Kad da se susretim, hoće da obje noge slomi da proleti. Da ih ne vide stali? Da ih ne vide da smo stali. Eto kakav mi je moj narod. E sad je i počeo okolo. Mirhi nije bilo dobro. I nije joj dobro, meni je dobro što kaže da me vodi. Da plati, da potpiše. Jebo je on, znači da ja potpišem i... ona je lopom najgora. Bila, kako ću ja potpisati, ja lahu kad potpišem, ja moram dati. Lopov je ona lopov, da nije ona lopov, nebo na dvoje djece je pustila. E, moja Fato, ostaje mi jedino da ti poželim da bude što boljeg zdravlja, da te još uvijek... Nema više zdravlja. Nema, jel da? To rekao doktor, evo šta ću, što god mogu borit ću se. Šećer leti u oči, leti u noge. Šećer izvolio svoje. Gledat ćemo da te liječimo. I vjerovat ćemo da ćeš istrajati u svom cilju. Pa da mi je pogledati da se unesi, pa nek i umrem. Tače. Neko ko će zagrade, a ko će nek daju u kome, nek rode šta hoće. Je li to neka životna želja da vidiš da... Da je nose i onda... Samo da vidim da ode i da uzmem vodovole, da zagradim dokle je njihovo i da reklim, evo vam sine, ove vratite. Ja sam svoju misiju završio. Ja sam svoje završio.